Sad Delić. Sa Delićem situacija, bravo. Da pričam sa Delićem šta je bilo i šta je... Pričajte. Evo ovako. Znači... Delić. Taj momak. Gle ovako. Znači, Delić je došao, kao što ste videli juče, u 365. Ja sam ga zvao, ja sam mu poslao poruku, je 365 vratio pare. Isplaćuju mi, kreću da mi isplaćuju ovih dana, tako da krećem saradnje opet sa njima. Veliki pozdrav za njih. Rekao sam u nekom live-u ranije da smo ispeglali celu situaciju, da je bilo ljudi koji su krali po firmi itd. Sve je to ispeglano i sad možemo opet krenemo da radimo polako. Čekamo da legne lova, pa ćemo da krenemo da kockamo i na tom sajtu. Rekao sam im dok ne legne prva neka isplata, bilo kolika, neću da krenem da radim kada legne. Bravo, Martos, bravo, odlično smo krenuli ovo. Dok ne legne isplata, neću da radim, tako da čekamo. Što se tiče Delića, kako se zove, Delić je znači krenuo da snima sa Luxom i kad sam se ja Luxu, vidio sam svima jedan drugi klip, znači Lux prvo sa Anjom pa sa Delićem s kojim ja nisam dobar u tom trenutku snima i ja sam rekao gle ovako burazeru, ako hoćeš da snimaš sa Delićem jer sam ja Delića otkačio full zato što je, znate, kao što znate, objavio sam sve javno, pravio je sranja, bio je u ozbiljnim problemima, mene je stavljao u nelagodne situacije, ja sam morao da vraćam njegove dugove, baš sam imao mnogo kurčeva da popušim zbog Delića. I Lux koji je prijatelj, jel te? Smanji kocku, smanjio sam. I Lux koji je prijatelj nije me ni pitao, Tebra, jel tebi okej da odem da snimam sa Delićem da ga iscimam za klip? Ja bih mu rekao nije mi okej, Tebra, zato što on i ja nismo sad dobri, nismo završili šta imamo. Ja sam rekao Deliću, nek prođe, brate, godinu dana, da je trezan, da je normalan, da ne pravi sranja, da se ne zadužuje, da se ne drogira, da ne pije, možemo da pričamo. Smanji još. Ma ne čuje se ništa, ljudi, šta vam je? Alo? Čekaj da približim, ajde mikrofon, brate. Ne treba, brate, smanjujem kocku, kocka tiha, brate, haos. Smanjio se, onda još pojača malo. Nije. I kako zove, Lux krenuo da snima s njim, nije me pitao da li je okej, nije me pitao da li je u redu, da li meni smeta, ništa, buraz. Uzao sam mojim bivšim prijateljem s kojim imam veliki problem u tom trenutku i krenuo snima s njim. On rekao, gledaj, slušajte, bra, nema problema, snimaj se Delićem, a zašto Delić imao neke obaveze koje nije... Što jel me troluju ljudi, buraz? Ma, bre, dobro je, bre. Ne, sad ću pogledam te, bra. Smanjio se, onda još pojača malo. Nije. I kako zove, Lux krenuo da snima s njim, nije me pitao da li je okej, nije me pitao da li je u redu, da li meni smeta, ništa, buraz. Uzao sam mojim... Koji ste vi mrtvi retardi, buraz? Pa kao, bro. Ali svak slučaj, evo, sad ću. Isključit ću muziku skroz. Eto. I kako se zove, pošto je Delić ostao, neke obaveze su ostale prema meni, prema još nekome, neću da ulazim u te detalje, to nisam objavio tada, neću ni objaviti sada, rekao sam Luxu, gledaj brate, ako ćeš da snimaš sa Delićem, ispoštuj njegove obaveze umesto njega i to ti je to, buraz. Ja sam njega stavio na distancu dok se ne sabere, dok ne dovede svoj život, nisam ga pritiskao za te obaveze, nisam ga pritiskao za obaveze koje ima, pustio sam Delića da sredi svoj život, da dovede u normalu i onda kad te obaveze ispuni, možemo da pričam. Ja sam rekao Luxu, gledaj, brate, sve full, kako se zove, ali, brate, ispoštuj njegove obaveze i radi s njim šta hoćeš, Tebra, snimaj, radite, zajebavajte se, sve full, Tebra. Ali smatra da nije okej da me nisi ni pitao kako se zove da snimaš s njim i nije okej da nisi uopšte pitao koja je situacija sa mnom i Delićem i da li on ima neke obaveze prema meni kao prijatelj. I Delić koji je čuo da sam zvao, neću kažem koje obaveze, neću da ulazim u detalje, nebitno je, ali Delić je čuo da sam ja zvao Luxa i rekao je Luxu da ne želi da se meni zamera, da ne želi da kvari dodatno naš odnos i prestao je da radi sa Luxom. Ali sam ja onda skontao u tom trenutku, realno, sad mi recite da sam u pravu ili nisam u pravu, da nije fair sa moje strane da ja negodujem što on snima s nekim drugim zbog tih nekih obaveza,
nije okej s moje strane, a da ja njega i dalje kuliram. I onda sam shvatio, ajde, prošlo je 2 meseca, mesec i nešto dana od toga kad sam ja rekao Luksu da je gnjida. I rekao sam Deliću, smatrao sam da nije okej da on, realno fali mu društvo, fali mu ekipa za snimanje, fali mu tu, nisam tu ispao okej prema Deliću, razumeš? Jer Luks nije ispao prema meni, samim tim mi ne daje za pravo da ja ispadnem nekorektan prema Deliću. Iako je Delić bio budala, nije okej s moje strane. Tako da sam ja pisao Deliću i rekao mu dođi u 365, kako se zove, dođi u 365 na otvaranje i pričamo te, bra. Ispričali smo se i ja sam mu rekao tako, a mi je rekao, brate, znam, nisam teo te, bra, da pravim dodatan problem s tobom, da se još svađamo, šta god, buraz, to je to, završili smo Luks i ja i GG, buraz. Tako da, sa Delićem idemo ovih dana da sednem, da se ispričamo baš lepo, onako sednemo na ručak, da vidimo šta radi, rekao mi je da ima devojku, da je srećan, smršao 20 kila, liči na čoveka, ljudi, ne drogira se, ne pije i evo najiskrenije, ja vama ne mogu da opišem koliko sam srećan zbog toga, zato što ja da nisam objavio taj klip za njega u decembru, ja mislim da bi on, brate, završio u nekoj rupi, da bi ga neko sasekao, brate, da bi bio ozbiljan problem njemu. Evo, to mogu da potvrde ljudi na ovom Discordu koji znaju detaljno koja je priča cela bila. I hvala Bogu se unormalio i smatram da, iako su me ljudi osuđivali tada, što sam objavio sve za Delića, smatram da mu je to ne pomoglo, nego da mu je to promenilo i spaslo život. Jer je izašao iz tih krugova, promenio okruženje, ne zadužuje se više, ne pije, ne šmrče, radi, vredan je i našao je devojku, smršao 20 kila, liči na čoveka, ne izgleda kao homeless. Iskreno, mnogo mi je drago i kad sam ga video juče, brate, iskreno, bilo mi je čudno. Jer, brate, nisam mogu ga prepoznao, razumeš, lik se baš sredio. I cijeli smo ispričali se, treba da se vidimo da se ispričamo dalje. Ubacit ću Delića sada u priču full, krenut ćemo da snimamo opet, doduše ja neću baš moći toliko da snimam zato što ne želim da se pojavljujem na drugim mestima i da ubacim nekoga, kako se zove, otvorit ćemo jedan poseban kanal, gde možda ja ću se pojavljujem sa maskom itd., gde će Delić redovno da snima sa iskusnim kockarima i još vidjet ćemo s kim, kako ćemo, šta ćemo. Jedva čekam to da vidite sve projekte koje sam smislio da radimo. I takođe kada krene, pošto ću verovatno snimati vlogas od 1. jula, snimat ću vlogas, znači probat ću od 1. jula do 30. jula da izbacim svaki dan klip. Tako da, bit će to gas i vodit ćemo Delića, pravit ćemo kontent, zajebavat ćemo se, bit će ludilo. I eto, to je otprilike to sa Delićem, vidjet ćemo šta će bude. Da, neće se seliti nazad u Beograd, kaže lepo mu u Novom Sadu, lepo mu je sa devojkom, promenio okruženje, nema iskušenja toliko u Novom Sadu, zovu ga ljudi da izađe napolje, on kaže, buraz, kao, mogu ja odem da pijem vodu, ali objasni ti da si pio vodu kad te snima u klubu. Tako da, tebra, Delke, ja sam rekao godinu dana da ću mu dam, da se unormali i ostao bih pri tome da nije bila ova situacija sa Luksom i smatram, kažem, da nije fair da ga sad ja nešto sputavam i mislim da je okej da mu pružim još jednu šansu i čuo sam se s njim, pričali smo, dogovorit ćemo se, pričat ćemo, želim da mu dam šansu jer zaista verujem da neće napraviti opet sranje. To iskreno, više se nadam nego što verujem, ali ne znam, nešto je drugačije u vezi njega sad. Evo majke mi, buraz, nekako je smireniji nego što nije onako nenormalan, brate. Recimo, Delke pre 6 meseci da je bio na onoj žurci juče, evo, svi na Discordu znamo šta bi bilo, te, brate. To bi bila vožnja. To je startiranje ozbiljno. Ne bi znali gde je, šta je, ne bi znao kako se zove, niti gde je. Mislio bi da je u Stefan Brownu, a ne u kladionici, razumeš? Tako da, te, bra... Samo bi bilo zovi lika, buraz. Da, zovi lika te, bra, znaš, ali stvarno top i ostaje u Novom Sadu, dolazit ću u BG da snimamo, da radimo, da se zajebavamo, se družimo, tako da, eto, samo dobre vesti o Deliću, za Delića, iskreno drago mi je, vidjet ćemo šta će da bude tu
Kažem, čudno je malo, nismo se čuli 6 meseci, ja sam ga blokirao svuda jer me toliko povredio me, brate, lik. Jer me stvarno, brate, on tretirao me kao budalu nakon svega što sam uradio za njega, brate, tako me ponižavao, brate, i taj posljednji put me toliko isponižavao da nisam mogao da mu oprostim taj put i blokirao sam ga svuda i odjebao sam ga i zato sam objavio sve ovo. I zato je malo čudno jer se nisam čuo s njim preko 6 meseci. A to je taj Delka, brate. To je taj Delka, brate. Samo pomozi da uđe u master. A džabe, tebra, ja da uđem, buraz, da igram LOL, odmah bi bio challenger, tebra. Nema njemu pomoći. Kad će video kako pogledaš auto čodi? Ide video, sutra bi trebalo da izađe ovaj video koji sam najavio, što najava za sve što ću da snimam i par dokaza za nju. Par dokaza za nju. I kako se zove, ide onda posle odmah klip sa čodom i njegovim novim kolima, da može da počne da ih vozi. Tako da respekat veliki. Zašto si bio 365, a duži ti 50 miliona? Kažem vam, pričali smo, seo sam sa vlasnicima, pričali smo, objasnili su mi situaciju, da nije bilo ovo što je namera da neko mene zajebe, da ovo, da ono, objasnili su mi, sve su mi pokazali, brate, šta se dešavalo, dokaze o tome što su mi pričali, sve, taka. Kreću sada isplate, kada se odradi prva isplata koja će biti, dogovorili su se da bude 10 miliona, ako se ne varam, kada legne ta isplata, krećem da reklamiram opet na live-ovima 365. Do tad hapsim Vavadu i zajebao se. Buraz, masakrirao sam 4000